Ja, face to face, tako je, bratine, obavezno, znači obavezno, ostavite kako dva lajka i tri pregleda, ovaj, idemo na ovom videu. Kako jaja? Što jaja? A rekao sam početku jaja. Ja, međade jedan, ja, face to face. A to kono, jaja, aha, to, što je ovo, ba, Impe? A nije valjda. Impe, ba. A šta je ovo, kakav je ovo? Ljudi, dobrodošli u specijal, vjerovatno. Dobrodošli u najluđi, ja uzeo Porsche, ja, kretin, ti uzeo BMW-a. Impe, ovaj Porsche je sam od sebe drafta. A ovo će biti nemoguća misija. Ljudi, idemo niz komentara do 15. Znači, Impe, objasni situations. A vidi, morate ostaviti 15 komentara od 1 do 15, a da vas niko ne prekine. Ako vas prekine, izgubili ste, ako vas ne prekine, pobijedili ste, vi obijate srce na sve komentare. Oj, ne daj ti Bože sad da padni, možda ja, mislim sve zavisi, braćo, iskreno, jako je teško. Znači, težak je challenge za sve vas, ja pade, Impe. Lažno. A poraz, ne možeš vjerovat, slučajno. Pa ti si smradinjo jedan. Ma ja sam smotaninjo, majmune jedan smradski. Ja sam smotan ispo, šta je, brate? E. Šta je balan? Šut sad. Ništa, sam te testiram. Joj, buraz, šut. Majmune jedan, majmunski. Impe. O, šta je ovo? Impe. O, gotovo si šone kad se mu ne vraću. Impe. Halo. O, šta je? Ništa, sam te dresiram. Ja, majmune jedan. Nek. Nemoj, Impe, molim te ko Boga, bro. Ma gotovo sam. Nemoj, molim te, šta je? A šta imaš? A ja formulu, brate. Pade opet. Halo, Impe, pade, na istog mjestu pade, nemaš vjerovat. Daj, ljudi moji, ne veze. Ma ti izbudala. A ti s formulom, jel? Ma ne možeš ti meni ništa. Mislim, možemo testirat. Možda spadima. Hajde da probam. Šta ima veze, boraz? I, ali vidi. Ne, puno checkpointa. A šta je caka? Ali dobro, face to face. Ma, prejak je face to face, znam da ga pređem. Juj, eto tebe. Lud, baš je parkurista. E, čujem te, parkurista. Formula je luda. Formula je luda, malo je reć, ajmo ovo sad da pređemo lagano. Od gdje ti ideš? Ja sam dva put na isto mjesto otresu. E, gdje me pusti tamo da pređem. Slučaj, gdje da se dogovorimo. Ajde, ozbiljno. Evo, ti ćeš se izvući tebe lagano. Pa šta sad radim, malo? Ništa, samo lagano. Dobre. Pa ja kažem, pa ti s formulca lagano. Nisam, babura. O konji mi je jedna konjuzarska. Ma nisam, nisam. Pa, te rokne nogo oko po glave, bit će ti. Šljiva na čelu. Halo, dobro, šljiva na čelu, ja ti ne znaš više šta pričat. Buraz ba. Pa vidi gdje, čekaj, pojim kad si ti prije došao, očao, mislim ja vratio. A kad neko zna znanje, jaj, ako ovdje sad padne. Brate, znači ljudi, da li ste ikad gledali luđi, ovo ste luđi face to face-ovi, znači ovo ste neki novi face to face-ovi. Buraz, ovakav do sad nisam igru. Sa parkurima, ja, pa to. Jee, gotos. Eh, šta imaš, ram? Možete provući ispod. Jel imaš ramp? Lažeš, kamionci. Ja, nisam kamion, nego sam neka vozilica, ne znam kako bi ovo nazvao, neki džipčić mali, ne znam šta bi trebao. To ćemo testirat sad, brate, koji je jači, može? Hoćemo li, ajde. 100% ne, sad, brate, udaranje ide života. Znači, ovo malo prije nisi htio past, ali ovo je sekunda da ja padnem. Brate, nisam ti ja mogao ništa. Pa znam da nisi. Ovo, pao sam sam. Faktički, ja sam tebe poštedio. Joj, e, brate, znaš što ću reći? A? Pogrešan mi je odabio prvog auta bio, to definitivno. Kako je to veze ima? Kako nema, zato i jes prvi, zato i jesam ja pao. Jebim ti Porsche, a ja... Ajmo ovako. Šut, nisi ti kriv, brate. Joj. Ajmo, formulce. Bravo. Bravo. Gdje si ti? Tu sam. E, vidiš, ovo ne valja. Oj, ajde. Op, dobar. Brate, ova formula, ova formula, buraz je isto, znači rampa. Ti se pomjerio, ne smjesta nisi. Ko se nije ba pomjerio? Brate. E, sad je ovdje problem, Impe. Kakav? Joj, kakav za mene. Što? A evo vidiš što, brate. Joj, majko moj malo. Šanse, koje šanse da ja ne padnim u... Nikak. Doba, nije doba. Jel su bogat ostao? Stao sam. Majmune, jedan bit ćeš za ovu. Šta lažiš? Pa udario me! Pa ne vezi! Ne vezi! Što sam ja krim? Olo, pa Impe! Pa ostao s dva točka i to jedva. Pa ostao, samo da se znao izvući skill issues. Ne vezi, sad ću ti vidi skill issues. Eto me, ne stiže me. Brate, ovo je dobra stvar. Znam se da nas igra 10. Ma nema šanse, ne bi ga prešao do zori. Hoći.
Aj se pomeri, aj poštedimo jedan drugog. Nema brate, udaraj. Op. Dobro, jel to preživio? Ja goveda, ja sretnika. Ja goveda, ja sretnika. Nisam. Dobar, dobro si. Nisam, ne može. Dobro si. Nemoj buraz. Ne. Gotov si, a nemoj rage. Konjuždaro jedna. Brate, znaš da sam provalio. Sam da ti kažem, da te obavijestim. Šta? Ko je u boljoj situaciji, Rocky? Znači, ko je bolje pozicionira u tom momentu, on će preživiti. Svataš ti? Joj. Ne svatam. Joj, vidi ka. Nemoj impej. Dođi. Nemoj, brat. Hajde. Dobro. Uj, kad ne pade, ja sam. A nije isključeno na neć pas. Daj, gledaj, molim te, ajde ne prdi. Gledaj, kako mi prođe ispod tačkova. Šut. Dobro je. Dobra formula, ljudi. Još sam da priđem, bit će super. A i ovo kad bi prešlo, bilo bi idealno. Osjećam se... Brate, malo namotaš, gotovo, razumiješ? Ali je lud, široka, brate. Mislim, duga, pa zato je malo zrba. A, jeste. A dobro, nije... Oj, parkura, nikad ovdje. Braćo moja, dočeka pointa. Joj, rekao, pade, na kraju tačno dobro ne je bilo. Evo me. Zamisli. Ja sam uzeo monster. Da sam za mene oborio na kraju. Zamisli to, buraz. Tačno bi izdaš, ajde, ne bi šušao nikad u ovaj GTA 6. I znaš čega se bojim, brat? Da ne dobijemo kamion ili autobus, pa da... Zamisli tu, a to bi bila priča. Braćo, nešto je se jako čudno desilo, iz nekog razloga mi je sigrica altabovala i pao sam, znači sve u redu, idemo ponovo. Sreća, pa si uz auto, brat. Sreća, pa nisam daleko došao. Ja. Ovo je gotovo, meni ću ovdje meci da pomognu, znaš kako. Kaki ba meci, alo? Pa imamo ovaj pick-up neki jak. Brate, evo ja padam sam, ništa se ne skiraj. Ma ništa se ne skiraj, brate. Pa što sam, pa i meni je trebalo malo vremena da se ušteli na vožnju. Brate, ovo vozlo, znači ovaj jeep. Oj, kad ne padne. Oj, vidim, teto, te ideš, ti nešto jedva. Jedva li ideš? Dugo ovo, brate. Oj, šut. Zdug automobil. Sad ćemo čut. Joj. Au, ovo neće valjati. Op. Uuu, jači si, bravo. Oj, alo! Šta je? Jači si govedo. Aj prođi, aj prođi. Aj, džeš prođi. Kako da prođi? Stan. A brate, nema šanse da te... Pokuša. Da bog da se u Kenju. Ja ne mogu da jesti, ja hoću da budem dobar. A šta, lažiš govede, jedno namjerno stamo to u posljednjoj sekundi. Pa jesti... Ne, nisam ozbiljno, namo to rekao da probam da se ispravim, da mislim da se vratim na platformu. A ja sam bježao, vidi, čekaj ovo, da nešto razjasnim, objasnim. A stvarno sam htio da budem dobar. Dobro, hvala za to, brat. Ali ja sam isto htio, ja sam bježao što više desno i opet me udario. A htio sam da slučajno rekao ja tebe ne udari. Spala mi dva točka, znaš, pa sam htio ajde da vratim jedan točak. Ja. I onda sam te možda i zakačio. Uj, brate, ali dobra trka. Sviđam se, trka iskreno, ljudi moji. Još kad ti dobiješ DNF ovdje, iako sam ja trenutno drugi, ali pošto ovo face to face, ljudi, vjerujte. Zna se, ovo može se ovdje promijeniti, svašta. Može. Ako ja sad opet padnem, čućeš ti. Može se promijeniti. Joj, sekunda ovdje da padne. E, međede. Aj ti slušaj da se dogovorimo, ništa. Aj nazad, ja idem nazad, ja. Joj, kad ne pade, Bog te ne ubije. Aj, možeš ti. Bravo, Kralj. Aj, mogu. Aj, jači sam, mogao sam to bor svaki put. Slušaj, ovo je jedini face to face, možda gdje mi zapravo i pomažemo jedan drugu. Realno, idemo cilj, challenge da riješimo prije 20. minute ovo. Dobro, ba, čućeš ti. Što je nemoguća misija. Oj, šta je ovo, ja tek treći checky point. Jevo te, haoba. Jevo te, boranija. Pa ti četvrti! Kažem ti, ja nemoguće. Ou, buraz! Još ako sad padnim sam. Uu, ovo jedva ide. Jel? Ljudi, s tim je teško, mogu misliti. Očekujte, ljudi! Dugo, brate, dugo je, znaš. A dobro, ja. Ima li snagi? Kakav je na ovim krivljenima? Pa ima, okej. Ima, jel da? Malo na kraju vidjet ćeš malo zeznuti, ali dobro je. Hop, tup, evo me! Jeeeel, vidi ovo! Šta je, brate? Neću reći šta sam dok me ne vidiš. Jel se rampa ili je šta li? A brate, rekao sam, neću ti reći. Aha, dobro, izvin. E, znaš šta kontam, buraz? Šta kontam? U jednom momentu da će nam doći onaj golf car. E, to će biti problem. Ono jedva ide. Ili kosilca, znam se. Ili ko... Ma ne, ja šantim s kosilcom. A, ono ne bi moglo s kosilcom, ne šantim. Možda, možda bi moglo čeć. A nema teoretske šansone. Ajde. Ljudi, braću, šta je ovo? Neće, ljudi, moj ljudski. Šta je? Jes traktor. Znam ti traktor. To je još veći horu. Ne mogu traktor, široko, brate. Šta široko? Širok traktor za ovo. Nije širok, ja mislim da je taman za traktor, ali je fazon u tome što ne mogu uzbrdo ovdje. Mislim, možda bi mogu traktor, ja, realno.
Ja. Traktor može gdje ništa ne može, razumiješ. A brate, ja upravu i roka. Op. Joj, brate, pretješko je s ovim. I... Šim to balan? Halo! Bježi od mene! Dobro je, ti sve prošao ispod mene, jel? Brate, GG. Znaš šta je problem? Sakaj mi što su ovo dodali, šta je? Što će stvarno pasti na kraj. Op, dobro. Ajmo sad ljudi. Meni je teži ti vrat! Meni je teži vrat! Uuu! Čuješ? Uuu! Dobro je, šut. Znam. Majko, šta se teži vrat, bolan? Pa teži mi je se vrat to vamo, nek... Aaaa, na to misliš, ja. Joj, šta ja prelazim? Tu jedva ide, sad ću vidjeti. Jel de? Joj, šuti. Ajde, ljudin. Oj, imam ovu krivinu, nju moram prijeć. Ajde, impe. Dobar. Ajmo. Brate, ja mislim, ja sam iz prve prešao s ovim vozlom. A što je najjače od svega, brate... Joj, pa ovo je pretješko su imali. Aaaa, znaš kako teško upravljati, ja nisam iz prve prešao. Prebrz je, buraz. Uuu, vidi ovo! Ništa, ajmo lagano. Ko će pas? Nema pada, druž. Šta, jesi prešao? Aha. Šta je sad? Auto. Ko ima? Audi. Čuj. Oj, brate, ovo sekunda da se izvrne impe. A o, ljudi, moji ljudi. Možda i BMW neki... BMW, mečka, Audi. A kad vidiš, recimo šta ti misliš. Eto me. Ili Audi ili BMW, nešto jeste. Da ćemo čut. I jo, braćo moja, kakva trka, kakvo ludlo. Slučaj. A, prije će biti BMW. Sad ćemo biti. A? Joj, nemam puno, brat. Vid nazad, vid nazad. Čekaj. Pa možda je BMW semce, a prije rekao da je BMW. Ja bi rekao, ja. Mislim, baš ono... Ono, zadnji kraj. Pa ja, dobro. I jo, impe. Oj, sekunda ovdje, propadim s ovim malim tu. Ja, mora se brzo i onda skoči odjedno. Jojojo, dobar, idemo ljudi. Sa BMW-om isprvi, brate, BMW je najjači. Ajmo, možda ću ja s ovim isprvi, ali koliko mi dugo traja vremena, znači to je čudo jedno, baš se vuče. Slučaj, moram vas početi udarat, brate, u skoriji vrijeme. Buraz moj. Mislim, face to face, ja razumiješ? Ja tebe sam udario da sam mogu. Pa mogu ti, ali nisi. Šta je ba sad ovo? Opet auto. Ko je ba? Ali jači i ovaj. Sam da nije onaj početni auto. Op, evo me ljudi! Ne znam šta bi rekao kako se vadi. Evo me braću! Uuu, jel dobi brzini odjedno. Dobar. Ja nazad njih ide malo, jel de? Idi, idi, propije se brate nešto. Ne znam šta se dešava, razumiješ? Auuu! Ovo je Mustang, ja bih rekao. Vidješ ti na kraju, imam osjećaj brate da će biti svega na kraju. Bez zezanja. Što? Ne znam, imam neki loš feeling za osjećaj. Uj, ali ide ovaj BMW sviša. Dođi mi na nišan, dođi pa ćeš da vidiš. Što je to kod te? Aha. Mustang, ja mislim da je. No ništa. Volim nešto u posljednje vrijeme da ovaj... Op, šta ćemo sad? Pa... Nemoj. Ajde, idi tamo, idi iza. Idi iza tamo. Ne može ovo slabo, brat. Idi iza kad kažem, još ti pokšu. Volim u posljednje vrijeme da kontam koji je auto koji u GTA. To voliš. Jel da je ovo Mustang? Valjda je bolan, valjda otkud ja znam, trebalo bi. Ali je slab nešto, slab je nešto. Je slab, brate, ja čitaj. Jo, ljudi moj, ovo je horor. Ali et, nisam mogu staviti. Ne, govore, još ja tebe puštam. Oborio bi ja tebe. Ali ne, brate, bio si ja i ti ovdje blizu, ja na kraju. Nema smisla, ja tebe ne oborim, a ti me ne oborim. Ma ja. A gdje, sredina je tam na krivinama ovim ovdje. Ja. E, šta je sad? E, brate, najlakše iz BMW-om. Šta je, jel rampa, bog hvala? Ne, brate. Pa kada će rampa? Kakav je face to face? Kakav je face to face bez rampe imp? A realno, nema smisla. Ali bit će, imam neki osjećaj. Osjećaj, tako mi se čini, oj BMW-a brat. Furija. Kakav je, jeba impe, ovo je doč. Ovo brat. Dodge. Aaa, ma je 100%. Između Dodge i Vipera, neko je američko. Čudo. Jest američko, ja. Op, ljudi, pišite dole u komentarima imena za ovu, ma već sam se upraksao, braćo, ja ovdje letim. I ja sam vidi, brate, dokle sam već došao. Eno što letim, mogo bi sletit, ajde. Ouuu. Stani! Alo, dobro, Sašvić, sad ste na kraju, bar. Brate, nisam mogo, pao bi. Ne, problema, nema problema. Sad ćeš ti pas. Nemoj. Hoćeš.
Nemoj to raditi. Oćeš, buraz, ništa me ne zanima. Nisam ti ja kriv. Ma ništa me ne zanima, jako je kriv, majmune jedan. Nisam ti ja, gotov sam. Ajde, vidi ga, higa gdje, pa ja ću ići do dole. Pašemo i ti i ja. Nemoj, ne. Ne. Ja. Bože, dragi, bože. Ej, htio sam te malo rekao, samo zakač. A šta si ti vrani? Samo malo sam te htio zakač. Pa ti si smotan. Eh. Nemoj, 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 nemoj. Nemoj, nemoj. Ne znam što vidio. Nemoj, nemoj. Nemoj, buraz. A star što si me udario? Ne, impe, šalio se ja, brat. Ej, slučaj, nemoj, molim te, buraz. Ovaj video će trajati 40 minuta. Nemoj, impe, molim te, ko Boga. Nemoj, ej, pustiš me svaki put. Jesi svega, mi nemoj me, džoba ćeš. A brate, a stani, pa udario, a što ti mene ovamo isto udario? Ja sam sakrio dole, da me ti ne udariš, ti ideš prema mene. A stani, ti iz mene još provocirao, buraz, još si me provocirao i ti jes smotan, jes smotan. Šta ćemo morao za te udar? Ne ima veze, nekak, saš ti da vidiš. Eto, ajde. Joj, sad sam skratio, pofin. Nemoj impe, molim te ko Boga, šta radiš ti, stojiš, izgleda, lomiš prste. Alo, nemoj molim te, e, alo. Dobro, papak, ja, eto me stiži. Je, bože, dragi, kad je to jače od ovog govneta. Aj, aj. Joj, braćo moja. Tio si, dobio si. Ajde, ajde. Kaj, nema ovo smisla, impe, e. Šta ba, nema smisla? Nema smisla. Koga? No nema smisla, brate. Ovo s kolima ovim. Kako može to govno biti jače od ovog? Jes brži. Pa, eto. Aj, vidimo se. Boraz, nema, gotovo je. Šta si ti? Što mi išlo, dobro, dobro je išlo. Mislim što mi išlo i što. Šta si ti da uradiš, ja. Ne znam, brate. Kako si ti jači od mene, molim te mi objasni. Pa ne ja vezio što ideš, da ideš, ne znam kako. Šta je sad? Au. Vidi, vidi, govet. Brate, ti iz dva checkpointa ispred mene. Al ti taktički odigrao. Ajde, ajde, vidimo se. Vidimo se, zakočio sam, pa zakočio sam ja. Ti si šta sam uradio, ja, pa ja sam ovo skratio. Ajde. Evo, hoću pas bez azar. Ja, pao sam ja. Oj, oj, ne može ovo uzbrdo im. Jel moguće ovo, gledaj se. Ne moš vjerovat. Stvarno ne može. La, pa de, stani. Nema šanci, mora da stavim. Drži, drži. Jaj, majmu na jednom. Nema šanci. Pa, buraz, tri checkpointa si ispred mene. Nisam, dva sam. Pa dva, sad ćeš treći, ja sedmi. Sad ćeš ti deseti. A nije, ti moraš samo otići tamo i vrati se. Ma ja samo, ej. Ne govora. Ja, ja. Jo, ljudi, moji šta je ovo, braćo moj. Neka, jel face to face ili nije? Ali ovo se može promijeniti, brate. Može, može. Tako, u momentu. Može, može, buras. Opa, upadi, ja padam sam. Jesi to ti iza mene? Ma nisu. Alo! Ja ću pas stopit. Pritisak. Pritisak, ovo sam pritisak. Easy prešao. Ma ne, druže, pritiska, samo lagan. Pritisak, op. Pritisak. Gledaj ovo šta rad. Oj, goveda jedno! Kako si brz toliko? Ja znam, ovo nije znao što, ja sad ovo uvozim dobro. I ja, pade, bravo. Petino jedan, jaj poraz, ne mogu vjerovat. Id prič, id prič. Jel moguće ovo? Jeste vidli šupka, ljudi? Ne, ne, ti šupak, poraz. Ešte, ljudi, ne, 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 nemojte ništa pisat. Ne, ne, jesi isto pederčina, vrate, ne vjerovat. Materi moj. Juj, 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 ljudi moji. Juj, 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 dobro, dobro. Razmino te nisam ti... Da mi je sam zamijento ovo vozlo dodijalo mi je gledat ga. Da ću ja prići. O šta će normalat za košt? Op. Gledaj ti sad, ko... Brate, ne, što u praksu sam se pravo, ali sam počeo i žur, da, dobro. Tako da mogu biti neki pad lagani. Ajmo, na šta ja radim. Šta je sims? Al buraz, šta sam uradio s onim, ono nije... Ne, ne, druže, nemam komentara za tvoju igru. Op. Gdje si ti? Šta stojiš sad? S čim si? Šuti, ba, glajdim. Šta glajdiš, bolan? Vidi ovo isti te govno na ovoj trci, ja ne mogu da vjerujem. Šta s, s motorom, jel? Aaaa. Uuu, brat. Gle, evo! O, možeš, to nič. Oj, možeš ti izgledat, brate, mire. Op, dobro je, ljudi, prešao sam u ovo smeće. Kad prije došao? Šta kad prije, majmune? Ja, ja tek s ovim valjam se, brat, s onim. Možemo se s ovim eto, kako? Eto, to je furija, vidiš da je furija. Jevali te furija. Te jevala furija. Oj!
Hoću past. Bože. O! Da. Ne seri zamalo da skratim ajde, seri ajde. Do kraja. Bravo, ja pao ovdje odmah na početku, zaglavim sorry. Tako. Jo, ljudi, gotovo je, braćo, ende. Može li se s ovim, vidi mene, Jestan Krinu, može li se s ovim išitovatim? Uraz moj, ne može s tim. Ali zato s tim može sigurno. Buraz, uspjećeš. Ja, malo mi fali. Uspjećeš. Malo mi fali. Op. Ajmo. Ovo je brzo, braćo. Gledajte, on čituje još. Vodi i još čituje. Pa ovo nema. Nigdje na svijetu ne. Hoćete face to face-a, evo vam face to face i to face to face-a parkourom. Op. Ja. Ako ništa, ovo auto je dobro, možete se namotat s njim lagano. Motaj. Ajmo ovamo. Ja, pao, bravo, ajmo dalje. Lažeš da si pao. Ajmo dalje, buraz, ne mogu da vjerujem. Ne možeš, sad žurim da tebe stigne, ali nema šanse, bro. Jo, ljudi, moji ljudi, ljudski. Joj. Op. Ajmo. Ajmo još jedna šansa. Ma idi, možeš ti još 15 šanci, buraz, ništa da ti ne skiraj. A što nisi prešao, bo dosta bi prešao ovako, vrat. Trbu čistim. Joj, brate, skratim sebi ovako do kraja tamo. Skratiš ti, ali čovječe, dva puta si mogao preći. Ne vezi. Op. Ajmo. Ljudi, ovaj video je malo duži, ali ne vezi. Jao, ovo je specijal, rekao ste na početku. Ja, rekao sam na početku, što je najgori. A, brate mu. Idi ba im pepriz normalno poraz, možda bi dosta dobio i DNF. Idi ba nemoj da ljude mučima džaba vraći, jel tako legi? Evo prelazim, čuj nemoj ja, ne mučim i ja. Maj, mučiš ti majmune. Ti mučiš. Ti mučiš koji ne. Moraj da gledaj tvoj gameplay, nemoj. Pa, ali zato ti kažem koji sam jedna, pa ti mučiš to ne završiš ovu. Dobro je, prešlo se s furijom. Ajmo dalje, evo ga ide ovo govno. Opet s ovim govretom idu. A nije, sad je ovo nešto drugo. A ljudi bolana! Juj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 
Ma dobro je sekunda ako ti ne izvrneš, razumiješ. Svojim se ne može upravljati malo izvrneš. Bravo, ajmo ovako, koju snag ovo ima, brate. Tim se vola ne može upravljati. A s motorom? Kako ne može? Malo zeznut. Brate, samo opušteno. Mireno, opušteno, oslobađeno. Kako ide i kako dolikuje. Vidio, to se traje. Jel moguće? E, ali jel moguće da ja tebe udarim s monsterom i ti da ostaneš, ja da padnem? Pa ti mene nisi udario, bolam ti pored mene. Udario te majmune jedan, udario. A ljudi, moji braćo moja, ne možeš vjerovati. Nisi znamo ko lijevo negdje. Nije lijevo, brate, udario te, cvićaš. Udario. Mene, zakačio malo jesu, ali nisi lijepo. Pa što, kako lijepo, šta ću? Viš ti govec. Šta ti proći ispat? Ma jaba, vid, ne mogu te obort motora, ništa, aj prelaz. Id prelaz tamo. Joj, braćo moj. Jaaa. Znači, ne možete iščitovat ovo zagledovanje. A, može li teško, brate? Ne može ovamo, do checkpointa može malo ranije, ali teško. Pa jo, pa dobro. Možda da imaju boostovi, možda bi ste uspjelo, kontaš. Jao, pogodi šta sam. Šta ste, rampa? Nisam. Nego? Ma pogodi. Pa šta ću, kako ću pogodit, ne mogu, ja nisam, ja golf kao. Auto. Opet auto, dobro. Jaj, gdje ćeš? Pa pazi, i rampa ti je vrsta auto. Kuda laga? Ja, ali sam obični auto. Čekaj, koji je ovo? Neki Porsche, men se čini. Porsche? Ne, Alfa Romeo. Jao. Kad ne pade na kraju, da sam pao na kraju, bilo bi svega. Evo me već s motorom, ljudi. Dobro je. Bravo, majstore. Dobro je, ajmo sad lagano. Ja preko da si ti profesionalac ovdje. Uuu, jes to im tiješko upravlja, dobro si ti, vrte, prebrz. Kažem ti ja. Ju, ljudi moji, ljudi. A dobro, moramo prijeći ovo iz prve. Gdje si ti, dok da si ti, kad prije ti stiže da odle, majke? Bježi. Bježi šta? Zna neko vozit, brate, milika. Čekaj, vaš čeče, zna, dobro, zna, skontali smo da znaš, ali kad prije stiže. Ju, ljudi moji. To je deadline, kad vidim ovo auto, odmah me nostalgija neka udari, ljudi. Ja. A ja nešto očekujem neku moć s tim autom, ne znam zašto, brate, vidi, zašto ono inače ima. Pa neku moć, da je brzo, da je, ne znam ti nija šta. O, brzo je. Šta je, jesi to pao? Ili dobio nešto treće? Nešto, deseto. Šta je?
Kamion. Kamion! Ende. Ende, buraz, vidi me, ovo bit će ludno. Šta je ovo okrin me ovako? E, nek mi, joj, impeba, ovo ti je Ferrari, brate, nije ovo Porsche. Alfa bolan. Ma Ferrari, međutim. Alfa. Ferrari. Šalim se. A, ljudi, ljudski kud mi, a kamion da došli. Šuti, evo ti kamion, vidi ovo. Kaki je kamion, jel veliki neki? Eto, jok, mali kamion. Ovi moš mali kamion. Au, vidio sam te gdje spao. Nemo reći da je na početku da sve špada s ti. Nema, kažem ti, face to face je takav, znači u sekundi se izmjene dešava. Ovako što se izmjena tiče, ne stavi prerano. Ja to sam za sebe, mislim, nemoj stav za mene. Dobro. Eto me. Kako sad ovo? Da li ovo jač... Ijo, prdaš li ti mene? Ijo, buraz! Impe! Gdje ćeš tu? Jel moguće ne? Gove dočito tamo, majke! Šta si tu uradio? Jel... Sve gdje sam što? Jel smoš izvuk? Mogu izgleda. Evo mene, buraz. E ti, ja sam kamion. Stigo sam ga, stigo! Aj, nisam. Pade! Jebote, haoba, bit će teško s kamionom. Izvukao sam se! Au, ne mogu da vjerim. Izvukla si ciglu. Iz temelja ljubavi naše. Jo, jes teško. Jes teško s ovim burazom. Impeba. Oj, kako motat s ovim prolivću do trećeg stepena. Brate, svi moraš na cik-cak, ono, malo lijevo, malo desno. Čekaj, ba, cik-cak, vid mene budali, reću ja. Joj, gdje padni, molim. Mo ne, ovo, ja moram vidjet kako ti ovo prelaziš sad. Ne, što? A, brate, ovo je lagano, ba. Ne, lagano, sad ga trebaš znati. Slobodno uđi unutra, lakše će ti biti, vjeruj mi. Šta unutra, iz prvog lica? Ma kakvog prvog lica u ovaj krug? Aha, u krug, ja ušao prvog lica. Samo ga tako, gaz, tu je tu. Evo, ušao. I sad tu izađi, desno. Uda bog da se usro! Ne, moraš ravno namotat, ravno. Ravno namotat? Ne moš tako nakoso, brate, nećeš tako udarit, moraš ravno udarit. O, pa izleć. Ali udari ondje gdje se spaja. Ovdje? Ja, tako, vjeruj mi. Tu, eto, vidiš? Vidim, da bog da se usro. Moraš samo malo još gasa dati. Slušam ja, budalu. Idi nazad, slobodno gasa, daj dok ne pređeš. A što sam te posao, brat? Vjeruj mi lakše, brate. Kako lakše, ja sam prešao. Tu, eto, a nemoj stajati, trebao si gasa držati. A bojim se da ne izletim naprijed. Nemoj se bojati, ofarbaj se. Nemoj šta. Šta ofarbaj, što ti pričaš? Materi, nemoj se bojati, ofarbaj se. A goriš, bojim se. Eto, vidiš, sam mene slušaj. Jo, neš ti dok ne dogurat. Ljudi, sve rate sa impeta, ne slušajte, gledaj ovo. Ja idem s još većim challenge-om. Znaš kada ću ovo sad prije? Ne možeš ga ispratiti impet. Ja. Imaš tamo mjesta, ajde sam... Nema, buraz, ne može ne iz da skrini, da smota od zida. Vidi ovo, ne iz da rikvar. Jesi mi valjao, evo. Ništa onda, vidi ti, restartuj pa sam po svom. Dobar! Oj, kako sam ovo pre... Gotovo. Dobar! Slušam, budalu, uđi unutra. Aj, budalo, ajde, sad ćeš vidit, brate. Evo, ušta hoćeš da skladimo. Ajde, budalo, saš odmah pas. Nema šanse, dobro, možda ovdje na početku. Ne, sad ovdje brzine. Ovdje neviš moći levo skrenuti, nema šanse. Gdje bola? E tu. Ovdje? Kako? Ja, aj. Jebo, Aj. Vidi ga, uspio. Vidi konj uzdar je uspio. Uspio sam na dva točka, buraz. Ova dva su zrak. E, viš da može. Široko. Viš da može. Ne znaš li ti kak su uspio. Ko ne zna? Pa kako ću iz prvi uspio? Oću ovdje 100%. Znaš ti tu odvalit. Ajde, šta si ti stao tu? Bojiš se, pašćeš tamo. Pa svakako ćeš pati. Gotovo. Vidio ovo. Izvuče se, druže. Poraz moj. Al zato ću otrest ovamo ko kiflica. Ja sam sad zaboravio kako ovo funkcioniše. Nisam trebao stati. Juj, pa Impe, ovo ne može draft. Joj, majko, ne. Joj, a zato ti istao. Zato ti istao, druže. Znao sam, brate, mili, znao. A zato ti istao, brate. Zato što znao da ćeš pasiti. Vidio ovo, ne možeš zakočiti.
Ne, veze, ti ćeš. A gdje si ti tačno pao? E, tu gdje ćeš. Au, oh, majko moja. Gotovo je, gotovo je. Vidi boga mi nije gotovo. Svaka čast. Evo pa, evo i... Pujebem ti baksuza! Kad progovori baksuz, ne možeš ti očekija. Buraz, ovo je ljud specijal. Face tu face. Brate, pa ti progovorio, et kako sam pao. Na ravnu me ja pad. Što ne ideš sad svojom dajkom, ne ideš mojom, jel? To ti uspjelo. Da Bog da se u Kenju. Lakše vici, lakše, skratiš. Izgubi 5 minuta rad njegovog skraćivanja. Dobro, idemo. Što sam morao biti u pravu kad sam rekao specijal? Da li ću biti u pravu iz ona dva lajka, to ćemo biti dva pregleda. Rekao sam ja, bit ću ja u pravu 40 minuta. Uj, buraz, mene usralo ono impes, čuješ te? Jel' da? Mene je ukenjalo ono matanje. Tu je to, ima sad ovoj... Auj, joj. Ima me, gdje si ti ovdje pao svega? Brate, na ranu. Na ranu čovjek uspio pao. Što je najgore. Kako lovi? Ne. Auuu, sreć. Jesi pao? Hujjeb! Ta je šta ne padni. Ma žasnjazno! Ja. Prešu avion, jel? Ajde, idi završ, molim. Jest, vidim ja. Nije, spektetujem. Šta ba, spektetujem? Idi završ, vidim te. Spektetujem. Nemoj spektetujem, ti tam završaj to, bajm. Slušaj, ja svoje obećanje ispunjavam. Jel storki su upak materi? Boga mi. Nemoj sklijet, ja završu video ovdje. Ne. Alo, ja završu video, druže, mene inter. Brate, ja još jednom probam, ja padnem, to je to. Ne. Ušte hoćeš ti da skladim? Ja svoje obećanje ispunjavam. Još jedan pokušaj i to je to, brać. Nema toga, ne, nikad ne odustaj. Nema, brać. Nikad ne odustaj. Nikad ne odustaj, ali to je to. Što ne, nikad ne odustaj. Op. Nikad ne odustaj. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, braćo. Nadam se da ste uživali. Ako je... Šta je ovo? Šta? Uđi u finish! Neću! Neću voz bojim. Nema hljeba. Nema hljeba, neću. Braćo, ostavite like, pocivite impeta. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Alo ba. Uđi u finish! Uđi u finish! Uđi u finish! Neka. Ajde, bit će tebi. Vidim da ćeš završit. Bit će tebi koji... Vidim da ćeš završiti, ja sam ga istrenirao ljudi. Puja, ne moš prići pe nikad s ovi. Joj, Rocky. Kako je mene ukenjalo ta? Što znači, mogu spobjediti majmunu jedan. Mogu sam, sam da sam prešao. Pa ti progovorio baksu za jedan. Joj, ljudi moji, braća moje. Ajmo sam da uđemo u krug, ovaj. Ne moš sad ući u krug. Al sad ću zato uspjet namotat. U, dobro je. Ništa ljudi, spocijete impetom kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo. Boy.